Ja sam 2 godine prosjednik mjesne zajednice, ne punim 2 godine. Kad ste preuzeli, da tako kažem, selo, hajde tako da kažem. Da. Jeste imali neke planove, želje, šta su vam bili ciljevi, ambicije? Moji su ciljevi bili, kao i nekoliko mojih drugara tu, da nekako probudimo malo Visočku Ružanu. Svesni smo da imamo dosta vrednosti. Ja sam se nadao da mogu u opštini da napravim nekakav proboj, da ubedim ljude, da pruže neki dinar. Mi bi ostalo, što se tiče poslova, radili sami, nešto bi platili, nešto bi neko odradio u smislu da je donacije i tako. Imamo kupalište, samo ono bi trebalo da se malo pripremi za takve stvari. Dolaze ljudi iz Slavinje, Brloga, Jelovice, Vrela. Celog leta je puno kupalište, samo je prilaz slab, loš. Imamo igralište dole na ulazu sela. Evo primjer da mi razgovaramo. Evo mladih ljudi. Evo mladih ljudi, ali oni dođu u subotu i nedeljom. Recimo, jedan od njih je on koji hoće da radi, u smislu da se naprave tereni, da zadržimo mlade ljude malo duže, da se zadrže. Pa bi onda tako vremenom računamo, neko se odlučio da se vrati. E pa to je, vi ste lepo rekli, uspavala se Stara planina, uspavala se Visočka Ružana. Kako sve da je budimo? Imate put, imate struju. Šta nemate? Šta vam treba? Imamo entuzijazam. Entuzijazam ima želje ima. Treba nam pomoć, financijska najviše. Recimo, konkretno, da sredite, rekli ste, bazen, te sadržaje. Da, tu rekli to kupolište. Hteli smo da sredimo u stanicu milicije, da tu je nekada bilo odbojkaško igralište, tu se narod skuplja, omladina. Dole igralište ispod kasarne, nogometno, isto je bilo, pa mi smo igrali po ceo dan nogomet, predvečer, naročno. Koliko ljudi sad živi ovde? Ovde po spisku glasačkom živi 12 čoveka preko zime. Koliko predsedniče? 12. Samo 12? 12, sa mnom. I to su... Ja sam prijavljen ovde, ali zimi i ja pobegnem od ovde. Odem u Pirot. Zimi njih 12, ono samo ostaje ovde. I ovi službenici, poštar, oni dolaze svaku dana, doktor i milicioner. Dobro, evo to da vas pitam. Kako je zdravstvena zaštita za tih 12 ljudi? Pa to je relativno dobro. Lekar je svakog dana ovde. On dolazi tu, uđe gore u ambulantu njegovu i onda ima raspored kojim danom gde ide. Dobro, to je zdravstvena zaštita. Smatrate da je... Ja mislim da jeste. Snabdevanje? Pa snabdevanje, snabdevamo se kako može individualno. Prodavnicu nemamo. Za 12 čoveka ko će da otvori prodavnicu. Povremeno dolazi neka pokretna prodavnica, ne znam taj čovek kako se zove, mislim da dolazi četvrtkom i nedeljom kombijem i onda ponese te artikle osnovne. To je neki lični biznis njegov, je li tako? Pa ja mislim da jeste. Da. Dobro, škola, deca, djaci? Škole, djaka više nema dugo, par decenija. Najveća nevolja je što je ta škola skoro pala sad. To je ogromna zgrada, možete da vidite da snimite. Mi ćemo, da. Rekao ste da opština treba pomogne, međutim na onom višem nivou, kada je u pitanju vraćanje stočarstva, ljudi i tako dalje, to je stvar vlade Republike Srbije i te politike. Ima li ovde uslova, ako bi neko želeo da dođe i da se bavi biznisom, ima li uslova, pretpostavljam ima praznih kuća? Praznih kuća ima, neobrađenog zemljišta na pretek. I problem u tome što je sad sve to zarasto. A čije to neobrađeno zemljište? Individualno. Privatno? Privatno. Ljudi napustili, zapustili? Pa napustili, ne isplati se da se proizvodi bilo šta. Čak imamo i neke smetnje od strane nekih farmera iz Zatovaca. Oni puste stoku koja dolazi čak do ovde i onda mnoge useve i uništi to. Je li ima neko od ovih 12 da se bavi stočarstvom? Čim, od čega žive? Od tih 12 koji su na glasačkom spisku nema nijedno. Žive od poljoprivrednih penzija i socijalne pomoći. Dobro, ako bih hteo danas da kupim ili kad je vreme ovde jagnje, nešto, jer toga ima? Ove godine smo dobili jednog stočara koji je kupio 150 ovaca. Evo, par meseci je tu u Ržanu. I trenutno
Mislim da ima jaganjca na prodaju. To sam rekao figurativno. Ako je, a se on vratio, pretpostavljam ako bi se stvorili uslovi da bi došli još? Pa mislim da bi. Smatrate da je to jedan od načina da se probudi ovo selo, da vratimo stočarstvo, da se uspostavi? Da ne pričam ja, pričite vi. Pa tu sigurno perspektivu ima, najveću perspektivu ima ovčarstvo. Jagnje pirotsko je uopšte poznato u Srbiji. Celo. Sir, kačkavaj. Da. Ali gradi su napušteni. Treba mnogo šta da se recimo, mleko, najveći problem je njima mleko, nemaju šta da mu rade. A stari ljudi da ga prerađuju, to je prilično komplikovan i odgovor. Zadruga? Zadruga ne postoji, bila je u toj zgradi. Ovo je na papiru. Velika zgrada, ja sećam uvek kad prođem ovde, to je izgledalo lepo. Šta ovde ima, odnosno šta više nema ovde? To, pa ne vidim, pošta postoji? Pošta, ambulanta, stanica milicije, mesna kancelarija. Imamo salu mesne zajednice i to je to. Znači, pola zgrada se koristi, pola je praznica.